i je li konačno ćemo napraviti taj konsenzus pa ćemo se posvetiti zaista samo treniranju i radu? Pa bilo je toliko stvari dobrih o turniru. Da bi toliko trebalo o tome pričati da ovo ja u stvari negativno ničeg ali nije samo kratko, dečko se, onako, da, samo dečko nije bio zadovoljan i smatrao da se može i na Staroj Slavi ovako doći na... Dobro, to je tipa da neki stari igrač u nogometu bi želio igrati u reprezentaciju Bilića. I ovoga, jednostavno imamo te izborne sparinge koji su najkorektniji, najpošteniji u ovom momentu. Momak nije bio dovoljno spreman, momci su bili bolji u njegovoj toj kategoriji i oni su išli. Znači, problem je što bi... Po meni se to trebalo iskoristiti na puno bolji način. Da oni imaju pravog menadžera u svom klubu, trebali se nazvati reći šta ćemo sa time. Dečko se nije kvalificirao, veliko ime. Uh-huh. Ja dao savjet jedan, reci da nisi bio spreman, da si podcijenio momke, došli si 40-50% pripremljenosti. Vidio sam da su momci stvarno spremni, ništa, nema problema, ajmo. Jedan čekam drugi meč, ono kautirat ću obojicu. Mi bi napunili dvoranu koju god hoće. To se tako radi. Tako se radi, pogotovo u boksu. S druge strane, tako je. Ja sam nedavno bio na presici kad je David Hay došao kod braće Kličko na njihovoj presici i rekao ajmo momci oba dvoje van sada ako hoćete pa ćemo to riješiti. Cijeli svijet je pisao o tome. I to se radi zbog toga. To je apsolutno. Tako se u boksu radi. To je menadžment jedan koji mi moramo uključiti, taj marketinški dio i medijski pristup koji mi moramo uključiti u boksu. Ja to hoću sada uvesti u boks. Međutim, treba suradnja za to. Na kraju ispalo u medijima da smetalo je ring mali, rukavice bile velike, sto čuda, a u stvari ništa konkretno. Momak dođi pa idemo odraditi to kako treba, kako se to u boksu i radi. Imaće prilike, međutim nezgodno je malo ovoga, te izjave, ne znam koliko će to sad savez uopće imati sluha za takav način opuđenja u medijima. Previše se potrošilo kredita u medijima za negativno. Ali tu onda izbornička pedagogija mora odrijati isto svoje. Apsolutno, gledajte, ali ja sam ostao pri svojem. Momak mora biti jednostavno spreman i ne zanima me kako se ko zove. Dino je bio bolestan tjedan dana pa je morao nastupiti. Odnosno, ja sam mu rekao ako ne budeš bolje, dobro dojci, nećeš ići. On je rekao ja prihvaćam taj rizik i ja ću doći. Ajmo čut nekoga.